Bojana, potpuno novi sastav, mlada Crna Gora sa samo 4 beka u rotaciji, ali i rezultat igra uz greške koje su možda i očekivane na visokom nivou sve bilo. Pa ono što je bilo najbitnije pred ovaj meč je pristup. Znači sve devojke su imale fantastičan pristup i to je nešto što me mnogo raduje. Pokazali su od samog starta da žele da igraju, da su tu, da žele pokažu koliko mogu i šta mogu i tokom čitavih 60 minuta su taj nivo igre i držale. Makedonija u par navrata pokušala da spusti nivo i tempo samoj utakmici i onda smo mi malo znali da spavamo u nekim momentima i zato su dolazile te neke greške. Međutim, pokušavali smo tokom čitavog meča da ih budimo i da održimo visok nivo i odbrambeno i napadački, da ne spuštamo tempo i mislim da na kraju je ovaj rezultat realan. Tako da ja sam stvarno ponosna i stvarno sam zahvalna jer su odradili jedan vrhunski posao za sve nas danas i još jedan put ukaz kako i šta treba u budućnosti da se radi. Pomenuo sam samo 4 beka u rotaciji, od kojih je debitantkinja sjajno iskoristila priliku Tanja Ašanin i ostali bekovi na visokom nivou, krila sjajna, posebno Mugoša. Mnogo pozitivnih stvari za ovaj mladi tim iz ovog meča. Tako je, krila su pokazala da u njima je veliki potencijal i da je budućnost ispred njih. Što se tiče Tanje same, njoj je bio danas debitantski nastup i odlično iskoristila svoju šansu. Vrlo je hrabro ušla u meč, jako je ušla u nekom 45. minutu, oči su joj bile potpuno bistre i spremne za ono što je očekuju na samom terenu. Tako da, još jedna dobra stvar, znači levoruka igračica koja je to pokazala danas da i u njoj imamo jednu budućnost i jednu perspektivu. Tako da sve sada ne brajam, sve su bila vrhunsko nivo i sve su odla svoj deo posla. Mateja i Itana pogotovo su imali jednu veliku odgovornost danas da vode tu igru i da se dva pivotmena bukvalno vode taj napad, jer veliki deo utakmice se igralo s dva pivotmena, više zbog nekih, hajde da kažemo, i odbrambenih formacija koje su teško ih sklopile ako nemamo ta dva pivotmena, a teško je menjati u današnjem rukometu mnogo igrača napad odmu. Tako da smo imali dosta tih nekih varijanti, ali svi su odradili svoj deo posla. Istakla bi isto tu i Natašu Ćorović koja je odlično odradila svoj deo posla na tom prednjem u 5-1. Još jedna, znači, karika koja će tu ulogu moći da ima u toj odbrani, tako da se širi taj neki, da kažemo, fond igrača koji u toj 5-1 mogu da daju neki doprinos.